Radimo mi vežbu, onaj, ono kad neko sedi na petu, da se uzmeti da je to skroz u kraju, da je ono čezanje i čak. Juče sam radio sprintove i nisam ništa sam. Sad, da li je možda... Sad, da li je možda upala? Ja bih sve nekod kada sam uvredio, počeo sam malo pomalo. Sam uvredio, nisam prestao. Ovi što su novi došli, ima duplo na plaću. Ajde. E, za nove, dvoste duplo. Ja sam to posjećao. Čitav stadion.
čiji smo stavili? Gle, idemo plavi! Imam neobično tu grudu. Hoću karton! Sudija! Stalno dobro. Idemo, Anike, idemo, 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 gotov je, evo ga, evo ga! Idemo sada, idemo! Ajmo, Dačo, druga, Dačo! Volje mi je odlata i da znam če mu se odpremeš. Magnetu, to mislim, nema potreba, nemaš. Ovo, druga! A nema kome, ajde! Izađi! Dobra, dobra! E, Miloš! E, Miloš! Desna ruka, točke! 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 Prezvala, prezvala! Aleksa! Leva, leva, leva! Aro, neš! Čega! Aro, druga! Idemo peške! Možete zađi, pomeru! Ukreni se! Ko si pre toga divno? Dačo! Nije li on izpreden? Ima, bez možda. Ajmo, Anika, ajmo, Perke! Ajde,
Europa! Tebe bi bio samo Luča. A ti kako skoči? Iz mesta? 70. Luča skoči 75. Ajmo plavi, ajmo plavi! Kot! Opa! Trkali su se oni 17. i 11. Daj mu žuti! Da ti pričam! To je znao. Ajmo mali Beljiću, bravo majstore! Tako je, hajde! Ja sam u češku. Hajde Miloš, hajde! Hajde! Bravo, Beljiću! Hajde, Anika! Ja sam svorčio. Bravo, Dačo, bravo, Dačo! Ajmo, idemo! Ajmo, Sali, probaj ga, opa! Idemo, Sali, i prati ga! Bravo, Anko! Ajde, plavi, zelenilo je. Koške! Daj šacirija, šaciri! Ajmo plavi, ajmo plavi, ajmo stale! Idi na njega! Idi Bela na njega! Da, da, o kurac! Čaj, pa nije ti ovo Mađarska da te svira, jebe vas u usta! Idemo! Tako je! Tako je, bravo Srbija! Tako je, samo ti leži! Da, da, da! Nema veze. Ljudova sam vatno. Svido, ima lopće. Neće. Ajmo plavi, ajmo plavi! Evo on, kad je treba da vrati na pau. Nema, nešto, nema, nije. Pada, Miloš, man. Borba, borba, malo. Borba, da, da. Skok!
Ajde,
Thank you.
A pa ima vremena još, ajde, nagaj sam. Da ja sam njega lema odvoji na prihra. Ađi! Bravo, bravo, mali. Kući futbol. Карton! Трошки не лазит.
Vedo,
A, u tebe kakve jebe su ti. Pa ne budete ti, pa ne znam. Sudija! Tu je, tu je. Orčo, zove ga. Vai,
Evo, ajmo, kako!
Ovo je jedan bolj.
Yeah, I'm going to do it.